bote. Svaš što što biti. Dobro, ne, ajde, ne biti. Ok, idemo dalje. Ajde samo se utiša malo, puši ona. Je li to Maja propušila? Da, bilo li Jana priča. Aha, svađaj se nešto unutra. Sanja? Da. Ajde da ispričaš sad šta se odešavalo. I sada u spavaćoj sobi. Sačekajte, ljudi! Zatvori vrata, neki mi pričaj. Šta je problem da ste sad ovoliko galamili? Em si ti njega udarila šamarom. Em je devojka rekla da on ju gleda sinoćni intervju. Ja kad sam prolazio, on je pogledao u tu stranu. E sad ja mogu da se ogradim da nije. Ali ja povučen onim. Tako je, Milane, ti, ja nisam znala da ona to rekla na intervju. I onda kad sam se okrenula, prvo sam tebi rekla da je to nemoguće, zato što, rekao ti malo tu da nas potpališ. Ali onda kada sam čula da je Anđela to rekla... I Darko je to njoj rekao, tad svi to mi vidimo. Tako je, i da Marko nije odreagovao na to, nego je krenuo nešto mi priča, ja nisam mogla da saslušam šta će reći. Mislim, nije sada smješno već. To ne bih trebala da se smijem. Vidiš nas, od kad si ušla. I ja sam u refleksnu udarila šamar. Kapiraš, a meni je neprijatno kad mene gleda neko kad se ljubim sa svojim devojkom, što je normalno. Dobro, ja se izvinjavam puno što vas gledam, kao što svi vi mene gledate i svi se gledate već sam... Moramo to da izbacimo svi ljudi, nisam prišao ovako da držimo. Vidim, Milane, ja nisam prišao supoznan s devojkom, ja devojku ne primećujem uopšte ovde, nikom ne zanima. Dobro, a si rekao da je pre ulaska si komentarisao nju. Znaš kako sam ja rekao pre ulaska? Pa znaju gledam... Rekao sam da mi deluje preko televizora da je devojka na mjestu. Nisam rekao ni da je moj tip devojke, ni ti bilo šta. Rekao sam ni da je devojka... Tiše, ljudi! A zašto onda tvoj brat i ostali kažu da je ona tvoj tip devojke? On nema šansu to moj brat da kaže. Okej, okej. I drugo, onaj veliki. Evo, Marko, ja mogu samo kratko kažem da spustimo loptu. Evo, Sanja, i tebi se sad obraćam. Znaš da ti i ja nemamo neku komunikaciju, sa njim uopšte nemam nikakvu. Sad iskreno da ti kažem. Milan me je pitao, je li tako Milan je bilo prije 7 dana, da li te gleda Marko? Ja sam rekla ne, ne gledam. On je rekao, Anđela, da li je sigurno? Rekao, jesam sigurno, Milan zna da sam ga ja slagala, ja ne volim da lažem, kao što sam ja ovo sve sinoć rekla na intervju, jer ne mogu da ćutim i da trpim. Darko me je pitao, došli smo nevezano za vas, za sve, za drugari sam komentarisala. Ja sam rekla, da, slagala sam Milana, tako je bilo. On je rekao, pa Anđela, mi svi to vidimo, ne pitate Milan ništa za džabe. Ja rekao, da, ali vidi jednu stvar. Ja sam sad objasnio, brate, na koji način sam mogao tebe da pogledam. Ja sam rekla, ako ja ne mislim da on mene gleda iz namjere jer želi nešto od mene, stvarno sam to rekla. Nego dečko je vratno trenutno pogledao, gledalci su to, vidjeli to, bilo to. Milo, jesam li rekao to? Kada neko nekog ne gleda iz neke namjere, to pitanje se ni ne postavlja. Kako me ni ne postavio pitanje zašto gledaš u bebi? Dobro, Anđela, mislila si da te gleda. Logično da je pitanje postavljeno na osnovu nekih drugačih pogleda. Dečko, nikada nisam vidjela da me ovako gleda za stolom, je tako ispalo jer su me pitališ. Ali nisam rekla gledam jer me želi, nego samo da pogledam u tom trutku i to je sve. Ništa više uvezano za vas nisam komentarisala, niti vas, ja sam da završim. Pre sad vremena si rekla da gledao me dok se ljubi sa mnom. Da! Dva puta pitao, nisam htjela potvrdim. Da! Kad me Darko treći put pitao, rekla sam bit ću iskrena da ljubi se s njom, a me ne gleda. Tako da to ne može da znači ništa, ne može to biti dvosmislena situacija, to je jedno... Dobro, ali po tome... Ja ne umem oba ovo, se nešto verbalno raspravlja. Evo kad ja kažem, nema potrebe. Zanima me nije da to sam rekao zvezdama još pred 12. I tebi sam rekao isto, ti jedini znaš, tebi sam se poverio. Nijedna devojka. Zbog mojih izgovorenih reči i njegovih dijela. Ukoliko su tvoje reči vaše, onda imam problem s tobom, a ukoliko i on gleda, imam problem sa njim. Jel si čula Marko šta reći? Da ga nijedna devojka u kući ne zanima osim sebe. Ma za Anđelu sam te provjeravala. Pričaj ti sad o ovoj temi. Pričam da me devojka ne interesuje ni u kom pogledu i smislu. To što pogledam, isključivo te pogledam jer mi je neprijatno. Ok, ali to je došlo, da ti nisi pogledao, ne bi mi imala ni Darko pitao. A šta to priča, da je tvoj brat i tvoj drug? Ja nisam samo sebe dobro se pričao. Ja sam ti rekao da se ne oglašao. Jel mu se oglašava je brat i drug? Koje oglašavanje, kažem ti da mi se niko ne oglašava. Kad je ona ulazila u reality. On je sad bio u vezi sa mnom. Pa to je sad bio, je li? Jeste. Da. Halo, bre, čovječe, ne odvojam se da uvijek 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 Pogledam, jebote, uđi neko vrata. Gdje si ti komentarisao Anđelu, pa Anđela zna još iz polja da se ona tebi dopada. Mogla si da viš samo na intervju da sam rekao da si devojka na mjestu. Ma to je bilo, izvini, Milane, ali prije dopada. Odvoriš tene, da ne vam se... Rekao sam, neću pet puta na polazi. Ne podali na pamet. Znam to, to znam to mi ispričao. To je bilo u avgustu pred ulaza.
utisak, novinari svi šalju kad te neko pomene, tako su mi slali da je to bilo od mene. Ali to je bilo meni, da devojka pilju nas da isključuje. To su oni sebi, dobro. Vidi dok se ljubite, brate. To je problem sada ovo. U nas, u nas. Ja gledam sve ljude sa stola, da. Problem je da li Anđela laže, to mi je da se mene. On gleda, čuješ da laže u mene da bi ja pogledao na očinu. Sačekaj sad, Sanja, sačekaj. Ako on kaže da on pogleda, ne gritske uste, da on pogleda u nju i ona pilji u vas, znači da i on gleda. Zato što mi ona gleda. Zato što mi ne prijatno. Ivane, ja sad nema šanse da pogledam više bilo koga. Uopšte. Ma gledam u zemlju. A neću biti ni s tobom nastavi što me napadaš. Veruj mi. A neću biti ni s jednom jer ja sam ti rekao. Ja ću s tobom biti, ja ću ovdje biti samo s tobom. To je kraj priče. Ti si mene ovdje koja je devojka koja me zanima i to je to. Ti ako hoćeš, veruj mi, ako nećeš, izvoli, brate, slušaj ove reality fore i ovo i peglej dalje, komentariš i radi šta hoćeš. Ne zanimaš me. Da, čekaj, ali ti si... Šta je, Miljana? Šta misliš ti, Ivane? Evo, čekam da mi daje. Dečko, iskren, dečko, iskren, zaljubim. Ja verbalno ne umem ko što vi umete. Ja mogu da kažem, zanima me, ne zanima me. Da li mi se veruje, ne veruje, ne interesuje. Sanja, večeras pričala da ovo zbog realitija. To sam čula od Marije Kulić. I sada sve više i više sam sumnjala. I posle kaže kako se drugi slade. Što onda pričaš što Marija čuje? Jako je ružno da ga zoveš da je on P i ti vidiš što on sve radi, koliko on... Jel nije, Milane? Da nije on mi skočio pre nego što sam udarila šamar. To viš, viš koliko ona je bezobrazna. Pa što treba da udari nekoga? Tebe prvo treba da izudara. Ne treba nikog. Veruj mi, ne treba nikog da udara. Ovdje se učiš samo kontroli. Moraj ti ovo što radiš nego da nekog udariš. Tebe su treba da udariš kad si bila mala. Oči, ali viš ona je bezobrazna sad. Ona se dostala da kaže, ona je bezobrazna, kapiraš? Kaže opet da sam ja pičkica. Opet govorim sad da sam pičkica i kažeš Milan ovo sajt. Ti kažeš da sam ja trebao da udarim nekoga. Pa utišaj, sad oni mene napadaju. Ne utišavam nikad, ne zanimam. Ne, mi ti kažemo da se smiješiš i da ga diskvalifikuješ. Ja ti kažem. Pa možda da diskvalifikujete vi vašim komentarima. Ne, nego ti sad ovdje praviš to što praviš. Ne može meni oni, ne mogu meni oni da diskvalifikuju životu. Mene može samo ona da diskvalifikuje. Samo ona. Evo, verujte. Kako ga živaš, kako se ponaš? Ovaj tvoj šamar se opet meša u vezu. A zašto? Ne, taj momak je prema meni, da ti ja objasnim, ovaj čovjek je prema tebi isprovan 100% od kad si sa mnom u vezi. Prema mene poštuje mnogo više nego... A ti si bezobrazna, kapiraš? Kad lomiš vrate i u garderoberu ludiš, ona se smeje. Ti si bezobrazna, ja sam ti rekao da sam mojim drugarima od kad si sa mnom, niko ti ne dobacuje, niti te komentariše. Rekao sam ti... Uroš kad si ga izređala onaj dan, on ti dečko rekao da tako je, reč ti nije rekao. Kad ti ostane cigare tamo u pušioni, ono je dečko i vratio ti. Da sad svađaš sa mnom. Svađam se jer ti mene nazivaš pičkom pred svima ovde. A ne misliš to? Umanjenica. P-ca. Nije rekao. Ne, ona je bez obraza. Ona se smije. Ja da sam znao da je Sanja vaka u vezi, ja bi prošli sezone ušla s mozgom. Ona zna što će onda kažem. Mogu ja? Da. Ovako, malo pre sam rekao u pušioni. I diskvalifikovaćeš, možda ću sama ovde i onda komentariš i to. Viš koliko je bez obraza. A dobro, ti ne. Ona mene prca naš kao. Daj mi pedalu. Marko više, evo ovako. Pa ti...